Zašto ne dajem intervjue? Zato što je istina u samom sebi uvek gorka. Svi ljudi, ma koliko da ih je na ovom svetu, imaju jedan svoj trezor, svog intimnog življenja, koji se nikad ne otvara. Nikad. A šifra za taj trezor obično nikome nije data, pa čak i taj vlasnik šifre trezora se trudi da je zaboravi. Eto tako. I onda mislim da je svaki intervju u svojoj osnovi iluzoran. U njemu se uvek govori okolo. To su sve izjave, idi mi, dođi mi, nikad se ne drne u ono pravo. Varate se vi, novinari, makoliko vešto sročili pitanje, da možete ući u dušu onoga koga pitate. Bilo kako da ste vešti. Onaj ko vam priča, koji odgovara, on govori sve drugo osim ono što je njegovo intimno, prisno i lično. Pričam ovo zato da ne bi u buduće pokušavao nekim kobojagi vešto sročenim pitanjima saznati istinu. Sve ono što je pravo, tužno, dobro i loše, sve ostaje u tom čoveku koji ti govori. On može da ti se smeška, može da bude ozbiljan, može da se pravi veoma uman, može, kako se to danas kaže, da jako dobro tretira materiju gde je on kompetentan. A sve to kad se sabere, najblaže rečeno, laž. Laž.